To je sve što je od 2000. Gde su pare, bre? Što ubije? Šta ti misliš, samo si ti u problemu? Odakle meni 30.000 eura, e? Pa nema zašto pas da me uvede. Evo, evo, hoćeš lažnu trojicu? Dužan sam pola miliona. Bolje me ti umire, gora me oni sve skine komadi.